Evo, samo da damo pravo i gospodinu Bakarecu, kog ste takođe prozivali, pa ću vam dati reč, kolega Jovanoviću. Izvolite. Hvala vam, poštovana predsedavajuća. Dakle, moram da konstatujem da je poslanik koji je govorio po redosledu, govorio otprilike 90 minuta, ni u jednom trenutku nije govorio o tački dnevnog reda, a to je izveštaj REM-a i zaključak Odbora za kulturu na koji on ponekada dolazi ili čiji je član i gde pravi haos. Vas, poštovana predsedavajuća, samo da upoznam dok vi niste preuzeli predsedavanje, on je izrekao pretnje predsedavajućem, predsedniku Skupštine, da mu je to poslednji put da izriče nekakve mere i tako dalje. Ja prosto podsjećam, znači, mi ovde imamo sednicu na kojoj osuđujemo nasilje, a imamo pretnje predsedavajućim koje bi mogle da se shvate kao pretnje smrću, jer ako neko poslednji put nešto radi, onda će nešto ili da mu se desi ili će oni da pokušaju da mu urade i tako dalje. Tako da bih ja zamolio sve da ne promovišemo nasilje. Dakle, što se tiče tog poslanika, poštovana gospođo Paunović, koji je govorio, on je uglavnom govorio o nasilju i nas je optuživao iz vlasti da sprovodimo nasilje. Ja samo mogu da podsjetim da je funkcioner te stranke Zlatko Kokanović 29.10.2021. u izbornoj kampanji neistomišljenik je gospođo napadao sekirom uz prisustvo ovog poslanika. Dakle, funkcionerka te stranke, lažne ekološke, Ljiljana Bralović je 27.11.2022. na protestu koji su organizovali u Beogradu ispred vlade, pretila je Beograđanima smrću kada je rekla, citiram, neka umre Beograd. To su njihove poruke i sad oni kažu da su protiv nasilja. A tu pretnju je inače ta gospođa Bralović izrekla zbog gneva i frustracije, zbog malog broja, pošto je bilo svega nekoliko stotina protestanata ispred vlade. Dakle, da podsjetim da su i te lažne ekološke stranke, kojih ima nekoliko u koaliciji, 7.7.2020. organizovale napad na Skupštinu u nameri da na nasilan način svrgnu vlast i u narednih 5 dana su vandalizovali Skupštinu i ovaj deo grada i povredili su 140 policajca. I da podsjetim da su i poslanici te stranke na čelu sa ovim čovekom 2.2.2023. godine pokušali da linčuju predsednika Vučića ovde u Skupštini Srbije. Čuli smo u delu njegovog izlaganja, kaže, izašla deca maloletna iz srednje škole na proteste. Maloletnici su slobodni, takođe i da protestuju, najnormalnije. Međutim, ovde se radi, i to je, mislim da ukazano sa lica mesta, ovde poslanici su dobacivali, ali se radi, jasno je, o zloupotrebi dece. Znači, ko to zloupotrebljava decu? Pa mi sigurno ne zloupotrebljavamo decu. Dakle, maloletnici, pre svega, su slobodni da protestuju, ali oni pre svega treba da uče, da idu u školu i da rade sve suprotno od onoga što je radio onaj maloletnik od 13 godina Kosta. Sve suprotno i da rade sve suprotno od onog što je radio Uroš Blažić u Mladenovcu. Pomenuti poslanik je pominjao glumce. Ja samo da podsjetim, on je rekao svi su protiv nas, znate kako, ja samo da podsjetim poštovanog poslanika, Srpska napredna stranka, odnosno ova država, nema negativan odnos ni prema jednom glumcu. Država, evo izneću vam tačne podatke, sponzoriše sve redom glumce i plaća ih i oni su slobodni da glume i da budu plaćeni od strane države i od državnog Telekoma. Sve te glumce koji učestvuju na protestima, pa slobodni su da protestuju. Dakle, Marko Janketić od Telekoma Srbije dobio 45.000 evra, Gorica Popović od Telekoma Srbije 84.000 evra, Branislav Trifunović od Telekoma Srbije dobio 67.000 evra, Dragan Bjelogrlić od Telekoma Srbije dobio 423.000 evra, Nikola Kojo od Telekoma Srbije dobio 125.000 evra, Svetlana Ceca Bojković od Telekoma Srbije dobila 89.000 evra, Gordan Kičić od Telekoma Srbije dobio 84.000 evra, Trifunović, brat Branislavljev, čuveni Sergej, je od Telekoma dobio 130.000 evra i Milan Marić je dobio od Telekoma 120.000 evra. Dakle, mi uopšte nismo ostrašćeni, svi ti ljudi su slobodni da glume i mi im se ni na koji način nikada
nećemo svetiti, a to suprotno potpuno rade oni, jer se opozicione stranke zalažu za revanšizam. Kaže ovaj poslanik da mi nešto njih pozivamo da nešto radimo zajedno sa njima. Nešto je on pogrešno čuo, da li je nešto pogrešno uneo u organizam ili ne. Mi sa vama nećemo ništa zajedno da imamo, mi sa vama, pogotovo vama lično, nemamo ništa zajedničko. Mi nismo alkoholičari, mi nismo zavisnici od psihoaktivnih supstanci. Poslanik kaže da mu je muka, pa normalno da mu je muka. Muka mu je od psihoaktivnih supstanci. Dakle, nije govorio o tački dnevnog reda. I još jedan značajan podatak, znate, zašto je ovaj poslanik, evo, odgovora, znači vrlo pristojan odgovor, zašto je on toliko ostrašćen? Evo, ja ću reći, ovaj gospodin je kao i mnogi bivši član Srpske napredne stranke. Kao što su otišli koristoljubivi Šormaz, Zorana, Pak, tako je i on otišao 2017. godine iz ove stranke, iz SNS-a, bio je član. A ako ne verujete meni, evo verujte našoj uvaženoj narodnoj poslanici Jeleni Milošević iz Niša, koja na svom postu na Facebooku septembra 13.2019. kaže, ima slika ovog gospodina, gospodin kaže u crnoj majici je taj, jedan od osnivača Srpske napredne stranke. I o tome je bilo reči na Facebook grupi Odbranimo reke Stare planine, a on je to priznao i navodno se distancirao od SNS-a. I eto vam odgovora zašto je on toliko ostrašćen, pa isto kao i svi ovi. I ja vam se u to ime zahvaljujem.